Pričali smo puno puta o raznoraznoj fotografskoj opremi, ali nikad zapravo nisam pričao o mojoj opremi konkretno. Tako da mislim da je došao trenutak da se snimi jedan What's in my camera bag, što bi se reklo, s tim što je my camera bag u ovom trenutku ova dva kofera. Pa da počnemo. Kamera koja se nalazi u torbi i moja primarna kamera već nekoliko godina je Sony A7 III. Imao sam u jednom trenutku dve Sony A7 trojke i jednu sam skoro zamenio i prešao sam na FX3 za video, do čega ćemo doći kasnije. Ali za fotkanje A7 III i dalje ostaje moja primarna kamera. S jedne strane sam razmišljao da pređem na A7R3 ili čak A7R4. Pozajmio sam, igrao sam se, slikao sam i R4 je napravio onaj sumanuti portret koji smo osvetlili samo mobilnim telefonima. Sve to stoji, ali sa druge strane ono što sam skapirao u ovom trenutku za mene je to je jako puno ogromnih fajlova koje treba negde čuvati. Ono što mi je žao, na primjer, što te kamere nemaju opciju da izabereš da RAW ne bude u punih, na primjer, 60 megapiksela, nego da koristi samo deo senzora ili kako god to već funkcioniše i da, na primjer, kažem, ovo mi nije bitno, hoću ovo da slikam sa 20 megapiksela. Skapirao sam da projekti koje sam slikao sa A7R3 i A7R4 su ogromni za čuvanje, a Photoshop je sad izbacio onu opciju Enhance-a koji savršeno radi i svaku moju sliku od 24 megapiksela može da napravi u sliku od skoro 60 megapiksela, tako da one koje su mi izabrane i koje su mi bitne mogu da konvertujem u 60 megapiksela. Pored ovoga, najbitnija stvar u mom koferu je Sony Zeiss 55 mm 1.8 blenda. Objektiv koji najčešće koristim, ja mislim da sa 50-icom, to je 55-icom, radim skoro sve. Faktički sad, da mi kažeš, izaberi odavde nešto što staje u džep. Svakako, pored ovoga, postoje situacije kad mi treba nešto šire, nešto uže, nešto makro, tako da imam 85-icu za portrete, imam 90 mm Sony makro sa stabilizacijom i 28-icu kao nešto šire. U trenutku kad sam ja kupovao objektive nije izašla ona nova 35-ica koja mi se jako dopada i postoji mogućnost da ću napraviti tu zamenu u jednom trenutku, ali sve u svoje vreme. Što se tiče objektiva, pored ovih stvari još imam i Lens Baby. Ovo je jedan zanimljiv objektiv koji, mislim, može da se koristi za neke, da kažem, efekte više nego što je upotreba svakodnevna. Pored objektiva, tu je torbica sa punjačem, rezervnim baterijama i krpicama. To volim sve da bude spakovano na jednom mestu. Ovih torbica i sortiranja za moj mesec u devici nikad dosta. Ovo se zove svetlomer i to kao niko više ne koristi otprilike. Što je jako loše. Svetlomer je jako korisna stvar zato što meri svetlo, jel te? Ok, digitalno je, svi smo navikli, izvadiš kameru, uslikaš jednom, vidiš, promeniš, uslikaš dva put, promeniš, funkcioniše. Ali ako zaista hoćeš da podesiš precizno svetlo, da vidiš koliko ti je glavno svetlo jače od dodatnog svetla, koliko je jače ili slabije od pozadinskog svetla, koje trenutno nemam, itd. Kontra svetla, ako radiš sa više od jednog ili dva svetla, svetlomer je jako bitna i jako korisna stvar. Iskren da budem, i ja sam malo prestao da ga koristim. Bio mi u torbi sa Hasselbladom. Za Hasselblad mi je faktički neophodan, ali sam ga vratio u ovu torbu jer prosto svetlomer. Pored ovih stvari, ono što je još bitno, tu je trigger za Profoto.
trigger za rasvetu, tether kabel, neki multi-tool, pumpica za vazduh, strep i neki gaff tejpovi. To su sve neke sitnice koje uvek prate i uvek tu negde je i onaj mali nožić koji mi je sad tamo jer sam ga koristio jer uvek za nešto treba. On je uvek ili u torbi ili u rancu ili u mom everyday carry. Ok, što se tiče, da kažemo, fotokofera, jedino još što je ovde ostalo je Sony ZV-1. Ova kamerica mi nekad služi kao backup. Da li je u koferu, češće u rancu, kad želim da imam pored telefona neku kameru sa sobom, a da me ne opterećuje šta sve nosim, ovo ide u džep, u ranac, u kola, u šta god. Pink kofer smo završili, prelazimo na zeleni kofer. Glavna stvar u zelenom koferu je Cinemaline FX3 Sony, koji je jedna savršena kamera za video. U pitanju je faktički unutra je isto što i u A7S3 i iskreno prezadovoljan sam ovom kamerom. Nikad je nisam podesio za fotografiju, znači bukvalno sva podešavanja su mi samo za video, iako ova kamera može i da pravi fotografije, ima samo 12 megapiksela, što opet sa onom Photoshop varijantom je nekih 24 plus megapiksela koje mogu da se izvuku, ali ako već imam dve kamere, volim da onda napravim varijantu da je jedno video, a jedno je foto, backup svakako imam. Takođe ovde postoji mesto, ako ne nosim rasvetu, ako treba da downsize-ujem ovo sve, ova kamera staje u kofer sa svim ovim ostalim. Svakako u ovom koferu nemam ni jedan objektiv, tako da je ovo faktički dodatni kofer kad su velika snimanja koje su i foto i video. Pored same kamere, jako bitna stvar koju jako dugo nisam imao je variabilni ND filter. Za nas koji volimo da snimamo na blendi ispod 2 kad je napolju sunce, ovo je nešto što je neophodno. Nažalost, nijedna od ovih kamera nema ugrađen ND filter, tako da još uvek tu moramo da imamo eksternu varijantu. Još jedna bitna dodatna stvar za video je Ninja Atomos 5. Dodaci za njega, da sad to ne vadim, opet neki gafovi, neki dodaci za video, neka mala svetla. U principu ovu torbu sam skoro postavio, tako da tu još uvek pakujem i pravim. Ono što je definitivno tu je zvuk, bubica koja je trenutno na meni, ovaj top handle koji se dobija uz FX3 i koji je super stvar zato što ima ovaj digitalni multi-channel audio koji je strava jer faktički možete da usnimavate istovremeno 4 kanala u FX3 i plus služi kao handle, ima neke svoje prednosti i mane, takođe sve više i više izbacuju, Small Rig je sad izbacio neke dodatke za njega za kačenje, tek planiram da pravim neki baš rig za sve ovo, tako da kad smo kod riga, evo upravo, ok, pored nekih dodatnih mikrofona, tu je i NTG3 koji je najbolji mikrofon koji imam. U pitanju je shotgun mic koji, da sad snimamo sa FX3, da nije ovde, on bi možda bio postavljen negde iznad mene kao boom, ili takođe sam napravio varijantu, ovo je naravno budžano jer znamo gde živimo, toliko je komplikovano i da se kupi jedan gumeni krug koji zapravo treba da služi jer je ovaj prostor ovde preširok za ovaj mikrofon, pa onda to nešto se sve nabuđi za neki run and gun, recimo, ako treba iz ruke kvalitetniji zvuk. I u ovom delu tog tek planiram da spakujem, čekam, trenutno nemoj da se kupe ovde kraće one cevi za rigove, ja imam neke preduge, tu je neki follow focus i neki nosači, to imam želju nešto da spakujem kao jedan rig za FX3. Realno, za Sony
je dovoljno da ga pustite da on fokusira. Ali evo, skoro sam, na primjer, ovo koristio umesto kao fokus, koristio sam za zoom, da mogu da promenim žižnu daljinu, a da to sve izgleda tečno. Imali smo neki projekat, imao sam pokret kamere i menjanje žižne daljine u tom pokretu i jednostavno ovaj pokret je prijatniji i prirodniji za ruku nego da sam sad to radio iz ne znam kog ugla. Tako da eto, imam želju da sklopim taj neki mali rig koji će biti sa ovom kamerom, ali čekam i da neke stvari stignu u Srbiju i da ja to sve sastavim u svojoj glavi, pa možda jednog dana snimimo video i o tome. To bi bilo to. Ako vam se dopada ovaj video, lajkujte, podelite, zapratite ako već niste i hvala vam što gledate. Ćao!